buba. Na ostrvu mrava niko nije sedeo skrštenih ruku. Marljivi insekti neprestano su sakupljali hranu. Iako sićušni, imali su moćnu organizaciju. No, za razliku od svoje majke, princeza Liska bila je mnogo zabrinuta. Neprestano je proveravala zalihe hrane koju su njeni podanici morali da predaju Skokanovoj bandi skakavaca. Hrana od sunca raste, mravi sakupljaju hranu, a skakavci je jedu. Stalno im je govorio Skokan, najobičnije siledžije. Na ostrvu mrava živeo je i trapavi pronalazač Fliki. Bio je srećan jer je izumeo vrlo korisnu mašinu. Sinula mi je nova ideja kako da ubiremo žito, saopštio je Liski, koja nije bila naročito oduševljena. Sa druge strane, njena mlađa sestra Tačkica uvek bi bila ushićena zbog Flikijevih izuma. Kada je znak za uzbunu najavio dolazak skakavaca, Fliki je u opštoj pometnji da se što pre spremi hrana ponovo nešto zabrljao, a sve semenje za Skokana završilo je u reci. Joj, šta ćemo sada? Pitali su se mravi. Skokan je bio besan kao ris. Pritom je zapretio da će povrediti Tačkicu. Da je nisi pipnuo, hrabro je povikao Fliki. Skakavac je bio zaprepašćen. Niko se do tada nije usudio da mu se suprotstavi. Ne bi li kaznio Flikijevu drskost, Skokan je zahtevao dvostruko više hrane. Mravi su dobili rok do kraja sezone da isplate dug. Zbog zbrke koju je izazvao, Fliki je za kaznu morao mesec dana da kopa u tunelima. Kako bi se iskupio, ponudio se da okupi dobrovoljce za odbranu ostrva mrava. Uhvativši se za seme maslačka, odleteo je ka gradu. Kada je stigao u grad, Fliki je upoznao šaroliku družinu buba, koje su izgledale kao da su preživele veliku bitku. Zapravo, one su upravo bile otpuštene iz cirkusa, ali je Fliki bio ubeđen da su baš to bili ratnici kakvi mu trebaju. Upoznao je gusenicu Heimliha, bubamarca Mareta, crnu udovicu Rozi, bubu nosoroga Njonju, insekta grančicu Taneta, gubara Božanu, bogomoljke Bogi, Đuleta i Duleta. Baš sam takve bube tražio, uzviknuo je Fliki, ubeđen da su te bube zaista bile ratnici. Potom su svi zajedno odleteli nazad na ostrvo mrava. Uverene da su unajmljene za cirkusku tačku, bube su se zaputile sa Flikijem na ostrvo mrava. U koloniji mrava svi su bili ubeđeni da su stigli njihovi spasioci. Manji mravi organizovali su proslavu dobrodošlice, a Fliki je održao veličanstven govor. Svi su bili puni nade. Jedino princeza Liska nije bila naročito oduševljena. Nećemo se boriti protiv skakavaca, razumete li? I zaista mravi nisu nameravali da se bore protiv njih, ali borit će se ratnici. Kada su shvatile da je došlo do nesporazuma, gradske bube su sve objasnile Flikiju. Cirkuske bube? Kako to mislite? Vi ste cirkuske bube, upitao ih je Fliki u neverici. Slagao si nas, odgovorile su bube. I zaista, on nije bio lovac na talente kako se predstavio, ali nije bilo vremena za ubeđivanje. Jedna gladna ptica sletela je na ostrvo sa namerom da se počasti bubama. Svi su se brže bolje razbežali, ali Tačkica je bila u opasnosti. Srećom, bubamarac Mare i njegovi drugari priskočili su joj u pomoć, odlučno poput pravih ratnika. U tom trenutku njihov identitet je i dalje bio tajna, koju je znao samo Fliki. Za to vreme Skokan je kovao plan za osvetu Flikiju. Taj mrav mi se suprotstavio, mozgao je. Ako dozvolimo i samo jednom mravu da nam se suprotstavi, mogli bi svi da se pobune, objasnio je ostalim skakavcima. A to bi onda značilo manje besplatne hrane za njih. Skokan je skovao đavolski plan. Potčinit će kraljicu i pretvoriti mrave u robove. Ali Tačkica je sve to čula. U međuvremenu, Flikiju je sinula još jedna od njegovih genijalnih ideja. Napravit će lažnu pticu i zaplašiti skakavce. Svi su se bacili na posao. Ako budu radili zajedno, moći će da postignu mnogo više. Međutim, tada je na ostrvo stigao vlasnik cirkusa, P.T. Buva, svakako nemajući nameru da pomogne mravima. Sa željom da vrati svoju cirkusku trupu, svima je ispričao istinu. Cijela kolonija bila je zaprepašćena. Cirkus, cirkuzanti. Prevara je bila razotkrivena i svi su saznali istinu. Lagao si nas, Fliki,
rekla je Liska. Odlazi i ovog puta se ne vraćaj. Bio je to tužan trenutak. Flik je na cirkuskim kolima otišao sa ostrva, potišten zbog svog neuspeha, ali tačkica ga je sustigla i ispričala mu za Skokanov plan da zavlada kolonijom. Šta? Morali su odmah nazad. Cirkuske bube pokušale su da ubede Flikija da je ideja sa lažnom pticom dobra i da bi mogla da upali. Dok oni budu organizovali predstavu kako bi skakavcima skrenuli pažnju, Flik je nameravao da ih napadne lažnom pticom. Plan je uspeo. Zastrašeni lažnom pticom, skakavci su se dali u beg. Ali onda je P.T. Buva zapalio ptičija pera i Skokan je shvatio prevaru. Vođa skakavaca se razbesneo i zapretio da će zdrobiti mrave jednom za svagda. Ali Fliki mu se i ovog puta suprotstavio. Mravi ne treba da služe skakavcima, rekao je. Mi smo mnogo jači nego što tvrdite. Znate da jesmo. I tako je otpočela bitka. Skokan je bio jači i s lakoćom bi porazio Flikija. Međutim, tada se pojavila princeza Liska i odletela sa Flikijem kroz kišu. Skokan je odmah krenuo za njima, svom snagom latarajući krilima. Kada ih je sustigao, otpočela je borba između besnog skakavca i Flikija, koji je prestravljeno uzmicao. Međutim, lukavi Fliki vodio je korak po korak Skokana ka gnezdu iz koga je virio kljun. Ubeđen da je u pitanju bio još jedan trik, Skokan nije ni pokušavao da pobegne. Bila je to loša odluka, jer to ipak nije bila varka, već prava ptica. Skokanu je došao kraj. Skakavci su bili zauvek poraženi, a mravi su mogli da žive u miru. Došlo je vreme da cirkuske bube napuste koloniju, jer ih je čekala nova predstava. Ostrvo mrava pripremalo se za bolji život sa svojom novom kraljicom Liskom i princezom Tačkicom. A šta je bilo sa Flikijem? On nije otišao sa cirkusom. Moje mesto je ovde, rekao je, uzevši Lisku za ruku. Tako se rodila prava ljubav. Kolonija je imala novu kraljicu, a na ostrvu je usvojeno novo pravilo. Skakavci su bili prognani, a mravi su sakupljenu hranu čuvali za sebe.